Dragi moji, postoji jedan mentalni stav od kog mnogi od nas boluju. Neki od nas boluju s vremena na vreme, a neki konstantno. Mentalni stav koji može paralisati tvoj život. Stav koji te neprekidno drži daleko od Boga. A to je mentalitet žrtve. Verovanje da si žrtva okolnosti i dešavanja, da si možda žrtva nekih ljudi, i da ne možeš ništa protiv toga. Osoba ima mentalitet žrtve kada optužuje druge ljude ili okolnosti za ono što joj se dešava. Osoba tada bude vrlo često negativna, neraspoložena, vrlo često se žali i traži sažaljenje. I životni neuspesi u njihovom unutrašnjem svetu ne izgledaju im kao njihova krivica. Kriva je država, roditelji, neka nepravda, ta neka nesrećna okolnost koja ih je zadesila. Odrastao sam u siromaštvu, zato mi je život ovakav. Nikad neću oprostiti nepravdu ili traumu ili to nešto što su mi učinili roditelji. Zbog njih je moj život ovakav i tako dalje. Ako dopustiš da tobom preovlada mentalitet žrtve i da zavlada tvojim unutrašnjim životom, onda će te potpuno paralizovati. Onemogućit će ti da se razvijaš dalje, da napraviš značajne stvari koje je Bog usadio u tvoje srce, koji su tvoji snovi. Pazi, svi se mi borimo sa tim mentalitetom žrtve, bilo da smo svesni toga ili ne. Jer imamo neprijatelja, čija je najveća prevara da nas uveri da smo žrtve okolnosti. Neprijatelja nečistu silu. Da nas uveri da smo žrtve okolnosti, da nemamo potrebne osobine da postignemo ono što treba da postignemo. Da Duh Sveti nije dovoljan, da liturgija i pričešće nisu dovoljni, niti Božija blagodatna pomoć. Da ne možeš da savladaš taj greh. Da ne možeš da učiniš promjenu i boljitak u svom životu. Tako nečista sila napada, našaptavajući da si žrtva, da ti je naneta nepravda i da tu više ništa ne možeš da učiniš. A zašto? Šta je cilj? Pa da ne napreduješ, nego da očajavaš, da budeš obeshrabren, da budeš paralizovan, da budeš zaglavljen. Ali pazi ovo, Gospod Isus Hristos može sasvim drugačije da usmeri tvoj život. Zavisi od tebe, od tvog stava. Ako si zaista sa Hristom, ne možeš biti žrtva, nego samo pobednik. Ali treba biti hrabar, treba istrajati, treba istrpeti neke teškoće i nevolje. I onda ćeš da vidiš kakve ćeš koristi da dobiješ. Izuzetno je lako živeti mentalitetom žrtve. Ništa lakše od toga. Prepustiš se samo okolnostima, kukaš, sažaljevaš se i to je to. Verovati da su okolnosti i situacije protiv nas, da ne možemo učiniti ništa posebno, da ne možemo ništa veliko učiniti. I dok god prihvataš tu obeshrabrujuću misao da si žrtva nekih nepovoljnih okolnosti ili nekih ljudi, to će tako i biti. Ostaćeš zaglavljen. Čak je moderna nauka potvrdila da ono što misliš, to će i da se ostvari u celom tvom biću. Zaglavit će te zaista. Ako veruješ da postoji prepreka, prepreka će i biti. Možda si prošao kroz neke ne baš fair životne okolnosti. Pa mnogi od nas su iskusili makar nešto od toga. Ali nemoj svoje nepovoljne okolnosti koristiti kao izgovor da se samo sažaljevaš, da odustaneš od života, da odustaneš od svojih snova. Pa nema ništa lakše od toga. Za to ne treba niti snaga, niti inteligencija. Samo se pustiš, ideš nizvodno. Dakle, uzmi to što ti je dodeljeno u životu
i načini najbolje od toga. Dodeljeno ti je malo, pa načini od toga najbolje što možeš, od to malo. Ma šta da ti se nepovoljno desilo, ne može se zaustaviti tvoj rast u Gospodu ako se oslanjaš na njega i ako se otvoriš za napredak. Dakle, šta god da ti je neko učinio, nije ti mogao uništiti život. Jer drugi nemaju tu moć da ti unište život. Samo ti samome sebi možeš uništiti život nepravilnim mentalnim stavom. Jer kad bi drugi ljudi mogli da zaustave plan koji Bog ima za tebe, taj plan koji je Bog usadio u dubinu tvoga srca, onda bi to značilo da su drugi ljudi veći od Boga. A oni nisu. I ne mogu da te zaustave. Ne mogu da zaustave tvoj životni rast. To možeš samo ti. Dakle, mi moramo napraviti izbor. Hoćemo li ići kroz život obeshrabreni, verujući da smo žrtve okolnosti, žrtve nekih velikih sila, žrtve nekih ljudi, ili ćemo pokrenuti veru da Bog ima kontrolu nad svim i da su njegovi planovi za nas dobri, jer je On naš večni dobročinitelj. Ali ko što rekoh, treba istrpeti, treba izdržati, treba se hrabriti. Kad je teško, kad je mučno, prolaziti kroz sve to sa verom, sa nadom u Boga, da će da se izađe iz toga i u najtežim okolnostima činiti svoje dobro, svoje najbolje, ponašati se moralno, ispravno, kako treba, u skladu sa zapovestima. A ne kada su teške okolnosti da opravdavam sebe i da kažem, eto vidi kako je teško, pa mogu da učinim ovaj i onaj i ovaj greh. E onda napretka neće biti. Dakle, započni sa tim da realizuješ da to što ti se desilo, ma kakva neprilika, ma kakva prepreka, ma kakva povreda, ma kakvi životni uslovi, to nije ono što si ti suštinski. Ti si Božije dete suštinski. Trebalo bi reći sebi, nisam žrtva okolnosti. Ja sam Hristova. Ja sam ona koja preživljava teškoće, koja je prebolela, koja je prevazišla, koja je oprostila i otpustila uz pomoć Gospodnju. Zbog pomoći Gospodnje neću samo preživljavati. Neću samo puzati kroz život i eto čisto životariti. Nego On daje snagu da zasijam, da se uzdignem, da uzrastem na mesto gde On želi da ja budem i gde ja želim da ja budem. Kaže nam apostol Pavle u poslanici Rimljanima 8, stih 31. Ako je Bog sa nama, ko će protiv nas? A ti ćeš reći, pa otkud znam da li je Bog sa mnom? Pa Bog je sa svima, On je svugde. Ako želiš da Bog bude sa tobom, ako se trudiš da budeš sa njim, ako se trudiš da ispunjavaš njegove zapovesti, pa makar i na loš način, makar i bezuspešno, ali se trudiš, onda je Bog uz tebe. E to je stav hrišćana. Ako je Bog s nama, ko će protiv nas? To je stav pobednika, jer je Hristos pobedio zlo i tu pobedu je predao nama hrišćanima u ruke. Dakle, hrišćanin jednako pobednik. Ne može hrišćanin da bude jednako gubitnik. To samo ako ima pogrešan mentalni stav. Sa ispravnim mentalnim stavom kakav nam Bog zapoveda da imamo i u Svetom pismu i kod svetih otaca koji su sve to objasnili, hrišćani su pobednici. Jer Hristus je pobedio zlo, smrt i đavola i predao tu pobedu nama u ruke. Pobednici, hrišćani, veruju da Bog uvek radi za njihovu korist. Da aranžira okolnosti tako da uvek budu na njihovo dobro. Pa iako je bolno, iako je mučno, iako je izazovno, iako je šokantno,
Hrišćanin opet veruje da je to za njegovo dobro, jer on je hrišćanin, pobednik. On ima pobednički mentalitet, ne mentalitet žrtve. Ti možda smatraš da si zaboravljen od drugih, da te je i Bog ostavio i zaboravio, ali Bog odlično zna šta se sa tobom dešava i prati sve, jer ne postoji mesto gde on nije prisutan. Kako se kaže da je njegovo oko svevideće. U poslanici Rimljanima 8 stih 28 piše: a znamo da onima koji ljube Boga sve pomaže na dobro, njima koji su pozvani po nameri. Pa jer čuješ šta piše? Sve pomaže na dobro. Ne samo neki događaji, ne samo neke okolnosti i ne samo lepi događaji, dobri odnosi sa drugima, zdravlje, ugodnosti, nego sve. I nevolje, i bolesti, i muke, i teškoće, sve pomaže na dobro. Sve što se sada dešava u tvom životu, makar bilo teško, bolno i loše, Bog koristi za svoj cilj u tvom životu. A šta je Božji cilj? Pa da te načini što sličnijim sebi, hristolikim. Jer kako postati hristolik ako samo živiš u uživanjima, u ispunjavanju svojih želja? Prepreke i teškoće koje pravilno savladavamo čine nas hristolikima, pogotovo ukoliko koristimo prepreke i teškoće da budemo još hrabriji, još otresitiji, da stičemo još snažniji mentalitet pobednika. Jer neprijatelj baš voli da ti poveruješ da si žrtva, da ne možeš ništa da učiniš, da poveruješ da Bog ne misli na tebe i uopšte se ne brine za tebe. Ne dozvoli takvim mislima da vladaju tobom. Čini ono što je ispravno. Dakle, ponašaj se ispravno i kad je teško, iako te okolnosti izazivaju da budeš zao, a ti ipak budi dobar u skladu sa Hristovim zapovestima. Iako te okolnosti izazivaju da budeš obeshrabren, da potoneš, ali ti ipak prinuđavaj sebe na veru, na nadu, na hrabrost. Da preživiš sve to, da prevaziđeš sve to. I u teškoćama ti izaberi Boga i budi dobar prema ljudima koji nisu dobri prema tebi. Čini svoje najbolje čak i kad se ne čini da to ima ikakve koristi. E ako tako radiš, ako i u zlim periodima ipak živiš u skladu sa Hristovim zapovestima, iako se čini da ti one nanose štetu, ali ti ipak izabiraš da tako živiš, e onda tvoje najbolje tek dolazi. Onda tvoje vreme sigurno dolazi. Ako odbiješ misli ogorčenja, beznađa, ako kažeš ne hvala samo sažaljenju, ako kažeš ne hvala životu u poraženosti i u tugama, e onda će Bog uzeti to što je trebalo da ti naškodi, to što je trebalo da te zaustavi i preokrenuće da ti bude na korist. Vidi, danas je novi dan. Od danas možeš izabrati da budeš pobednik, da imaš pobednički mentalitet. Ne zaboravi, hrišćanin jednako pobednik. Gospod može upotrebiti sve što ti se desilo i umnožiti da ti bude na dobro. Da ti bude fenomenalno životno iskustvo koje će te naučiti izuzetnim stvarima. Što više neprijatnosti i zla, to više Hristos može oplemeniti i učiniti da ti bude na neverovatnu korist. Hristos može da upotrebi tvoje najveće boli i umnoži ih u radost i napredak. Sve zavisi od tebe, kakav ćeš stav zauzeti i da li ćeš mu to dopustiti, da li ćeš u to poverovati, da li ćeš živeti u skladu sa onim što ti Bog preporučuje da činiš. Eto, toliko od mene i želim svako dobro, osnaženje i hrabrost.
u Gospodu Hristu.